Pandemija novog gripa danas nije proglašena, ali se to očekuje svakog dana. Kako Beograđani reaguju na sve ozbiljnije vesti o epidemiji gripa koji izaziva virus H1N1? Pogledajte u prilogu koji je pripremio kolega Rade Ranković. Posle 200 obolelih, čija je dijagnoza zvanično potvrđena, i 7 smrtnih slučajeva od novog H1N1 gripa, u Srbiji se o svinjskom gripu sve češće razgovara, ali život se odvija prilično normalno. U očekivanju da vlasti proglase epidemiju novog gripa, đacima je produžen raspust, a u vrtićima je iz preventivnih razloga sve manje mališana. A Beograđani deluju prilično hrabro s obzirom na situaciju u kojoj su se našli. Verujete će biti proglašena epidemija svinjskog gripa? Ne. A mislim da hoće. Čega? Pa zato što tako odgovara vlastima. U proglašenje da, ali u grip ne verujem. Mislim da zato nema razloga. Da, i ja tako. Verujem ja da će biti proglašena epidemija svinja. Svinjski grip je prisutan. 200 je obolilo, 7 je umrlo. Bolje da se proglasi epidemija, pa da se to sanira, nego da nas iduće godine zahvati drugi talas. Da li verujete će biti proglašena epidemija svinjskog gripa? Da, pa verujem da će biti proglašena. Pa ne znam, možda. Da li biste vi voleli? Biće 100%. Ne bismo da proglase. Pa, škola ne ide u školu. Tim gore, verujte mi. Što? Ja to što treba. Odrađivaćemo. Odrađivaćemo posle sve. Pa, to jedno morat ću zoveti raspad da idem u školu. Se vi plašite? Ne. Što? Čekaj da se plaši. Onaj ko treba se plašiti, se plaši, se ne plaši. Ja ne. Nisam luda, ali se ne plaši. Pomalo, iskreno, kažem, nije mi baš sve jedno. Ne, nisam, ja nisam ni jednu vakcinu primio. Plaši se ovaj zato što proglašavaju da svaku vakcinu ko hoće da primi mora da potpiše. Znači šta to znači? Smrt potpisujem sebi kad primim vakcinu. A ili znate neko ko je boleo od novog gripa? Pa ne znam, sem na televiziji što sam čula. Nikog, nikog ne želi. Ne, hvala Bogu. Nekad pomislim i ne vjerujem u to, kad nikoga, ni za koga nisam čula u mojoj okolini. Ovaj talas novog gripa će po procenama nadležnih trajati još 10 dana, ali se prava epidemija očekuje tek posle nove godine. To vlastima na sreću ostavlja dosta vremena da nabave vakcine i pokušaju da zaustave nekontrolisano širenje virusa novog gripa. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.